Pozdrav svima ljudi, pošto je ovo moj prvi klip, danas sam se odlučio da vam pokažem svoj prvi naučeni trik. Tako da, ako ste se uvjerili da su sve karte različite, možemo da počnemo. Promešat ćemo špijel. Inače, ovaj trik možemo kombinovati sa dosta drugih trikova, jer je jako jednostavan. Pa da počnemo. Uzet ćemo kartu sa vrha. I dalje na vrhu. Pokušat ćemo da je izgubimo u sredini i da je ponovo nađemo. Još jedno. Da bi shvatili kako funkcioniše ovaj trik, jedino što treba da znate je kako da sečete špijel jednom rukom. Ako ne znate, nikakav problem, upravo ćemo to da naučimo. Znači, pošto je vaša karta na vrhu, držat ću je okrenuto ovako da biste mogli da je pratite. Pošto je vaša karta na vrhu, uzimate špijel, srednjim prstom i dolom. Donji deo držite sa palcem. Kako se seče špijel? Znači, jednostavno privučete kažiprst i odvojite. Za ovaj trik će nam biti potrebna otprilike 1/3. Uzimamo ovaj deo i okrećemo ga. Sad ovu polovinu sečemo na pola i ubacujemo ovaj deo u sredinu, ali ga pridržavamo sa kažiprstom. Nakon toga uzimamo gornji špijel i ovaj srednji okrećemo donji. Vaša karta je i dalje ovdje. Treći špijel stavljate na vrh, ali ostavljate pinky break. Kada ste to uradili, opet uzimate špijel kao prvi put, s tim što sada imate pinky break. Sada sečete polovinu prvog špijela, uzimate i palcem privlačite ostatak. Vaša karta je na vrhu. Ako vam se sviđa ovaj klip, molim vas ostavite komentare šta biste želeli u budućnosti da vam pokažem. Lajkujte, možete i da šerujete, u budućnosti planiram stvarno da unapredim klipove. Hvala vam puno.